Ja mislim da već postoje metode, ja sam jednu od njih čak predložio u ovom feljtonu astrologosu koji se zove autohipnozno samoisceljivanje. Ja sad ne reklamiram ovo, nego hoću da kažem samo da je moguće objediniti znanja iz različitih nauka i da je onda moguće napraviti i metode koje mogu čoveku da pomogu. Dobro, naprimer, ali knjige, izvinjavam se, kažete, na primer. Na primer, naučnici kao što je Georgij Nikolajević Sitin, to je akademik koji je sam sebe iscelio, uradio je tako što je otpušten iz bolnice kao potpuno je neizlečiv čovek, dali su mu samo poslednju turu lekova, odnosno injekcije, i on je trebao da, što kažu, okonča svoj život. Međutim, on je prvo došao do volje, slučajno, ako postoji slučajnost, pročitao jednu brošuricu i stekao je dovoljno volje da je posle 3-4 godine nastojanja da se samo isceli, uspeo da dođe dotle da lekari ustanove da je on potpuno zdrav. Dakle, to je bila prva faza. I budući da je to uradio nekom svojom metodom, on je počeo metodu da usavršava. Sada se zna da je Georgij Nikolajević Sitin jedan od najvećih umova ovog vremena, da ima institute širom sveta. U 68. godini je dobio kći, u 70. godini sina, zatim su ustanovili lekari da se on podmlađuje. On tu metodu samo podmlađivanje je poklonio Rusima. E sad, da on nije izuzetak i da se ništa čudno nije dogodilo, potvrđuje u stvari doktorka Larisa Fotina, koja često gostuje u Ruskom domu u Beogradu. Larisa Fotina govori isto o samo isciljivanju pomoću misli. Ona govori o mislenoj energiji. Nikola Tesla je neprestano govorio o moći misli, govorio je čak i o frekvenciji misli, o dometu misli, o tome da one obuhvataju kuglu, da može sa svojom majkom da ostvari komunikaciju bilo gde da se ona nalazi, slične stvari koje su izgledale za to vreme veoma čudne. E sada kada neko dođe u ovo vreme u kome se mi nalazimo i spoji metode, recimo Larise Fotine, Georgija Nikolajevića Sitina, zatim hipnozu ili autohipnozu o kojoj su pisali mnogi pravi hipnotičari, ali recimo jedan od njih je Helmut Hensen, koji kaže da ne postoji hipnoza, nego samo autohipnoza, dakle zna kako funkcioniše ljudski organizam, a suštinski vi ne možete ni na koga da utičete, samo čovek sam sebi može da podešava i razdešava organizam i praktično ćemo mi, kad se bude potpuno vladalo i energijama i bolestima, stiditi se kada smo bolesni, jer ćemo biti svesni toga da smo sami sebe razdesili i da je nemoguće da neko utiče na nas, jer mi neprestano napadamo sopstveni organizam i u fizičkoj sferi, u energetskoj i u duševnoj sferi. To nam niko drugi ne radi. A ako mislimo da neko drugi utiče na nas, on je zapravo pokrenuo taj mehanizam u nama koji samo mi posjedujemo i možemo da iskoristimo. Praktično mi sami sebe obolevamo i sami sebe isceljujemo. Da.